Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za sredu 26. jul, a u narednih 30 minuta saznaćete. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Požar koji je izbio juče tokom popodneva na lokaciji između sela Držina i Prisjan ugašen je jutros oko 9 sati i 30 minuta. Vatra je zahvatila oko 200 hektara niskog rastinja i četinara. Požar je od juče zabeležen u 13.40 smo primili dojavu, a jutro su u 9 časova i 30 minuta je lokalizovan. Naravno, naše aktivnosti se dalje nastavljaju do potpune likvidacije požara. U jučerašnjoj, odnosno i današnjoj akciji gašenja požara ukupno je učestvovalo 26 pripadnika vatrogasno-spasilačke jedinice iz Pirota, Dimitrovgrada i Bele Palanke. Takođe, veliku pomoć su nam pružili i predstavnici dobrovoljnog vatrogasnog društva, uzeli su aktivno učešće u gašenju požara, njih 8 su aktivno reagovali zajedno sa nama. Naravno, veliku pomoć su nam pružili i sami meštani. Vatrogasno-spasilačka jedinica je na terenu imala i 14 vozila. Ono što bi naravno u ovoj prilici morali da iskoristimo i da apelujemo još jednom na naše građane, svedoci smo eto jučerašnjeg požara koji je se vrlo brzo proširio o požarne površine nekih 200 hektara, nošena vetrom, vatra se vrlo brzo širi i predstavlja opasnost kako po ljudske živote, tako i po materijalna dobra. I naravno još jednom apel svim našim građanima da ne pale vatru na otvorenom prostoru, da ne pale vatru u šumama, na rubu šume i da će za tako nešto naravno biti adekvatno i sankcionisani. Čuli ste šta kaže načelnik Odeljenja za vanredne situacije u Pirotu o jučerašnjoj intervenciji tokom noći, kao i apel da se ne pali vatra na otvorenom u šumama i na obodima šuma. Za fizička lica su za nepoštovanje ovih zakonskih odredbi predviđene kazne od 10.000 do 50.000 dinara, a kazne za spaljivanje ostataka strnih useva, biljnih ostataka i smeća za fizička lica iznose od 10.000 dinara, a za pravna od 300.000 do 1.000.000 dinara. Iz MUP-a podsjećaju da ukoliko dođe do požara treba što pre obavestiti vatrogasno-spasilačku jedinicu pozivom broja 193. Leto je sinonim za vrućine, a ma koliko nam one prijale, toliko nam i otežavaju svakodnevno funkcionisanje. Kako da se vrućinama prilagodimo i šta kažu lekari? O tome sam ranije danas razgovarao sa doktorkom Marinom Anić, portparolom Pirotskog doma zdravlja, ali i sa građanima Pirota. Više je tečnost, razvaljivanje. Tečnost vodu pijemo, koristimo sokovi, čajevi. Izlazim ujutru pomalo, a posle ne izlazim i tako. Nije loše. Velike su vrućine? Velike jesu, a šta se radi? I već u jutarnjim satima temperature su iznad 25, pa već i do 30 stepeni po slobodnoj proceni. Kako da se ponašamo na ovim vrućinama, kako da svoj organizam prilagodimo ovim temperaturama i vremenskoj klackalici, o tome u narednim minutima sa doktorkom Marinom Anić iz Doma zdravlja Pirot. Doktorka, kako da prilagodimo organizam na plus 40 stepeni? Teško, ali eto, neki saveti su prvo da se izbegava izlaženje u onom najtoplijem delu dana od 10 do 17 časova. Ako moramo da izađemo sa sobom, obavezno da nosimo vodu. Znači, što češće da pijemo vodu i to pre svega običnu vodu da nije gazirana, da izbegavamo alkohol i kafu, zatim da jedemo češće, a pomalo, da to bude više voća i povrća, a takođe da se oblačimo, znači da prilagodimo odeću vremenskim prilikama, to je da nosimo svetlu odeću, široku, obično znači da na glavu stavljamo šešire, da nosimo naočare, da koristimo sredstva za zaštitu od UV zračenja, jer je u ovom periodu od 10 do 17 časova
veoma veliki indeks UV zračenja. To su oni standardni saveti koji nisu nikad na odmet da ih čujemo ponovo. Ono što je karakteristično baš za ovo vreme kada su visoke temperature jeste upotreba klima uređaja i neretko je taj šok za organizam kada sa plus 40 uđemo negde gde je svega 20 stepeni, pa koliko bi trebalo da bude ta razlika u odnosu na spoljnu temperaturu kada upotrebljavamo klimu? Pa i u kolima i u prostorima ta razlika ne bi trebala da bude veća od 7 stepeni. Preporučuje se da u prostorijama u toku dana temperatura bude ispod 32 stepena, a noću ispod 24. Ako treba da izađemo, onda na jedno pola sata pre izlaska ta temperatura, ta temperaturna razlika ne bude veća od 7 stepeni. Da, toplo je i tokom noći, neretko temperature padnu tek za nekoliko stepeni, pa koliko je pametno da spavamo sa upaljenom klimom u prostoriji ili sa otvorenim prozorima, šta to može da prouzrokuje eventualno dalje? Sa upaljenom klimom nemojte da spavate, jer ćete da dođete kod nas sa lumbosijalgijom, sa ukočenim vratom, tako da izbegavajte klimu, možete da proluftirate prostoriju, znači da otvorite prozore, ali nikako kako da uključujete noć u klimu. I kako sada, evo, najavljuju neko zahlađenje, eventualno i kiše i ta, da kažemo, temperaturna, jednodnevna temperaturna klackalica nepovoljno utiče na sve nas? Nekad se osjećamo mnogo umorniji nego što je to na plus 40. Naš organizam na ove velike vrućine reaguje malaksalošću, vrtoglavicom, zatim varijacijom u pritisku, pre svega pada pritisak zbog znojenja i zbog manje količine vode koju unosimo. Takođe, vrlo često su respiratorne infekcije, baš zbog toga što se ne prilagođavamo ili koristimo hladne napitke, a pregrejani smo. Tako da, eto, što više vode, ta voda da ne bude mnogo hladna, da nije gazirana, da izbjegavamo kafu u najtoplijem delu dana, da unosimo više voća i povrća i odeću prilagodimo vremenskim prilikama. Dakle, i tekako možemo da se prehladimo i na plus 40, zbog čega se najčešće javljaju pacijenti u ovom ne-covid delu poslednjih nedelja? U ne-covid delu su uglavnom glavobolje, vrtoglavice, malaksalo zbog sunčanica, u covid delu se radi pre svega o respiratornim infekcijama, kako virusnim, tako i bakterijskim, imamo učestale gnojne angine, a takođe se javljaju i crevne infekcije zbog unošenja pokvarenih namirnica, tako da treba da hranu koristimo sveže pripremljeno. Dakle, i ove visoke temperature utiču i na pojavu tih crevnih i bakterijskih infekcija i dalje organizacija rada COVID i ne-COVID ambulanta. Da li funkcioniše sistem zakazivanja kod izabranog lekara u ne-COVID delu? Tako je, sistem zakazivanja i dalje isti, može se da se zakaže pregled, znači za terapiju i hronična terapija preko call centra, po sistemu izabranog lekara, a što se tiče hitnog, akutnog stanja, ide bez zakazivanja. Ambulanta znači radi od 7 do 20 u ne-COVID sistemu, vikendom rade od 8 do 18 ne-COVID sistem, a COVID ambulanta radi svakog dana od 7 do 17 časova. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste neke savete kojih bi svi trebalo da se pridržavamo koliko možemo tokom ovih vrelih letnjih tropskih dana, bit će ih još, najavljuju meteorolozi. Iako je vreme godišnjih odmora, pre i posle odmora tokom leta posao je neizbežan. Na sajtu Ministarstva za rad objavljene su smernice za organizaciju rada tokom visokih temperatura, ali i preporuke koje su usvojene još 2007. godine. Izbjegavanje teških fizičkih radova i izlaganje direktnom sunčevom zračenju zaposlenih pri visokim temperaturama iznad 36 stepeni, ukoliko to dozvoljava proces rada. No, bez obzira na preporuke i smernice koje nisu obavezujuće karaktera, tu je Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu koji nalaže poslodavcima da radnicima obezbede radnu sredinu i radno mesto tamo gde su već propisane mere bezbednosti i zdravlja na radu.
radnici mogu slobodno da se obrate dežurnom inspektoru, mogu da anonimno prijave rad na visokim temperaturama i mi u tom trenutku delujemo, izlazimo na teren, utvrđujemo činjenice i preduzimamo odgovarajuće mere. U svakom slučaju sankcije pre svega. Letnji meseci su i vreme kada se realizuju brojni infrastrukturni radovi, te i ne čude obaveštenja i o radovima na putevima, o tome između ostalog u narednim minutima hronike. Nadomak Niša otvorena je deonica autoputa Mira, otvaranju je prisustvovao i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Otvorena je prva deonica autoputa Mira u dužini od 5,5 km. Na ovoj deonici izgrađena je petlja Merošina Istoka, tu su i dva mosta i dva nadvožnjaka ukupne dužine oko 285 metara. Otvaranju prve deonice prisustvovao je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Važno je da osnažimo, da ojačamo ovaj deo naše prelepe zemlje, da Toplicu ojačamo i zato ćemo ovde da gradimo i od ovog mesta pun profil autoputa, do Kuršumlije sigurno za Rudar i Merdare vidjet ćemo da li poluprofil ili pun profil. U svakom slučaju, mnogo novca, ali mnogo važno iz više razloga. U Prokuplju se konačno završava industrijska zona i potrebno je dovesti investitore. Bez dobrog puta investitori neće da dođu. Predsednik kaže da je velika pomoć za ovaj autoput stigla od partnera iz Evropske unije. One su nama za ovaj put dali 40 miliona evra poklona. To se kaže valjda grant ili ne znam već kako. 40 miliona evra smo dobili na poklon od poreskih obveznika Evropske unije. Hvala im na tome. To je veliki novac za našu zemlju. To je za nas na ovom području 3,5-4 kilometra punog profila autoputa, ovakvog čitava ova deonica i beskrajno im hvala na tome. Beskrajno i hvala na dobrom finansiranju, posebnu tu blagodarnost dugujemo Evropskoj investicionoj banci i Evropskoj banci za obnovu i razvoj, koji su bili dobri finansijeri i pod veoma, veoma povoljnim uslovima pristali da nam pomognu u izgradnji ovog kapitalnog objekta. Ovaj novi put, kao što sam rekao, treba da bude put mira, stabilnosti i pomirenja i zato smo ga nazvali autoput mira. Ova deonica koju danas svečano otvaramo, duga 5,5 kilometara, samo je prvi segment jednog mnogo većeg projekta koji će Niš i druge gradove u ovom delu Srbije povezati sa Jadranom sve do Drača, kako bi ljudi mogli da idu tamo, ali isto tako kako bi se i prevozila roba do luke u Draču i nadalje. Autoput Niš-Merdare mi smatramo da će biti kičma regionalne putne mreže. Ja sam ponosan što će nas ovaj put, autoput, povezati i sa Srbima i Albancima na Kosovu i Metohiji, i sa Albancima u Prištini, i sa Srbima u Gračanici, i sa Albancima u Tirani i Duresu. I samo da objasnim Srbima i svima koji ne žele da vide budućnost i zašto moramo da gradimo pun profil i zato se ja nadam da vi, gospodine Žiofre, nam obezbedite još jedno 60-70 miliona evra poklona, zato što će ovo biti jedan od najprometnijih autoputeva za samo 20, 25 i 30 godina. Kad gledate u stvari, kada ih ocenjujete, nemojte da gledate danas, gledajte ih za 20 i 25 godina. I ja sam to naučio, jedan od velikih lidera mojih prijatelja, Šejk Muhamed bin Zajed mi je rekao, nemoj da se ponašaš kao političar, nemoj da gledaš gde će da ti bude zemlja za 2, 3, 4 ili 5 godina. Gledaj, imaš malog sina od 5-6 godina, gledaj gde će on da živi za 25 godina kada bude imao 30 godina. Za 25 i 30 godina ovo će biti najprometniji autoput i zato nam je više nego potreban i bit će potpuno drugačiji odnosi, kako god da se oni rešavali. Nakon obilaska deonice, prezentovan je i turistički potencijal Nišavskog i Topličkog okruga. Inače, deonica 1 od Merošine do Merošine 1 prva je od 4 deonice sektora 1, koji se prostire od Niša do Beloljina i duga je 32,5 km. Na celom autoputu Mira, koji će biti dug 77 km, predviđena je izgradnja 88 mostova, 7 denivelisanih raskrsnica i 35 tunela. Asfaltiranjem poslednje deonice državnog puta koji spaja Pirot i Babušnicu u dužini od 6 km završava se višegodišnja rekonstrukcija putnog pravca koji povezuje Pirotski i Jablanički okrug.
I opštinu Babušnica u prvom delu jula nisu zaobišle neprilike izazvane obilnim padavinama. Posle obilnih kiša proglašena je vanredna situacija koja je bila na snazi do stabilizacije vodosnabdevanja. Zbog vanredne situacije i rešavanja problema od vitalnog značaja za građane Babušnice kasnila je građevinska sezona koja je u ovoj opštini usmerena i na rekonstrukciju putnih pravaca. I ove godine se iz budžeta izdvajaju značajna sredstva za sanaciju i rekonstrukciju lokalne infrastrukture, kaže Stojičićeva i dodaje da je država u posljednjih nekoliko godina uložila mnogo novca u rekonstrukciju magistralnih i puteva prvog reda. Svakako da je za opštinu Babušnica najveći izazov uređenje putne infrastrukture, jer naša opština ima više od 250 km lokalnih puteva. Budžet nam je takav kakav jeste, ograničen. Ove godine nam smo izdvojili nešto više sredstava iz budžeta za uređenje lokalnih puteva. Pored tog standardnog letnjeg održavanja lokalnih puteva, imamo još par programa uređenje zemljišta na osnovu mineralnih sirovina, uređenje vodotoka koji takođe utiču i na uređenje nekih lokalnih puteva. Najznačajnije ulaganje svakako u opštini Babušnica u protekloj godini je bilo u državne puteve, kao i u lokalne puteve. Za samo dve godine je rekonstruisano više od 20 km državnih puteva, što je ogromna investicija za našu opštinu, a negde oko 100 km lokalnih puteva je uređeno u okviru tih nekoliko programa. I završni radovi na putnom pravcu ka Pirotu, koji je u ingerenciji države, bit će nastavljeni. A evo ovih dana je počela rekonstrukcija na deonici Babušnica-Pirot u dužini od 6 km. Vrednost radova je oko 220 miliona dinara. Završetkom radova na putnom pravcu Babušnica-Pirot u dužini od 6 km koju sam pomenula, bit će kompletno rekonstruisan više od 70 km državnog puta koji spaja dva regiona, odnosno Pirotski i Jablanički okrug. Pored novca za infrastrukturu, u ovogodišnjem budžetu planirana su i veća davanja za poljoprivredu i turizam koji su prioritetni pravci razvoja opštine Babušnica. Pratite Hroniku okruga. Svi programi u sklopu Pirotskog kulturnog leta bit će besplatni. Time, navode iz gradske uprave, žele da omoguće svima da prate i dešavanja iz oblasti kulture. U toku je Pirotsko kulturno leto. Programi za najmlađe, mlade, ali i starije. Na maloj sceni, Keju, u galeriji Čedomir Krstić, na omladinskom stadionu brojna dešavanja, koncerti, izložbe, predstave. Lokalna samouprava Pirota donela je odluku da svi programi i prevashodno zakazani koncerti budu u potpunosti besplatni. Već u subotu 29. jula na maloj sceni nastupa bend Artan Lili, kome prethodi nastup DJ-a. Koncert počinje u 21 sat i besplatan je. U nedelju 12. augusta, kada je Dan mladih, želimo na maloj sceni da Dan mladih obeležimo takođe kroz jedan koncert, odnosno kulturnu manifestaciju, gde će okosnica biti bend Ane Štajduhar, takođe besplatno. Imaćemo u ponedeljak 21. otvaranje festivala Ćilima, drugog po redu koji mi radimo. Tu planiramo da festival otvori bend Ničim izazvan, ali imamo i zatvaranje festivala gde planiramo Jovan Marjoković Balkan Salsa Band da zatvori sve to. Dakle, mi imamo 4 koncerta u veoma kratkom vremenskom periodu na maloj sceni koji će oplemeniti i kulturno leto koje je počelo sa Lexington Bandom i sa raznim drugim programima. Do kraja nedelje u sklopu Pirotskog leta Dom kulture organizuje 3 programa. Sutra je od 19.30 dečiji karavan na maloj sceni. Uz maskote Spajdermena, Hello Kitty i Maršala bit će i oslikavanje lica najmlađih. Poemsko veče posvećeno pesmama Silvane Armenulić i Tome Zdravkovića je u nedelju 30. jula u 20 sati na maloj sceni. Već iduće večeri bit će izvedena monodrama Život je loto, dečija predstava i 1. avgusta na maloj sceni, a 2. avgusta Igorov magični šou. Međunarodni folklorni festival održava se od 7. do 10. avgusta, a ulaz na koncerte na omladinskom stadionu se neće naplaćivati. Svi programi za decu počinju u 19 sati i 30 minuta. Zatim imamo 16. i 17. avgusta dve večeri na maloj sceni gde ćemo pustiti stare crtane filmove, tako da pozivam ne samo decu nego i one starije neka dođu da se podsjetimo crtanih filmova koje smo gledali.
i naravno posle 18. avgusta imamo koncert klasične muzike koji će takođe biti na maloj sceni, to je takođe program koji je trebao da bude, odnosno program koji je u okviru obeležavanja 100 godina Keja. 25. 8. hor Doma kulture će biti na Keju, imaće svoj koncert i naravno tamo negde 28. je Slava grada i pozivam naravno sve naše sugrađane neka dođu, neka pogledaju programe, kao što je malo pre zamenik rekao, svi programi su besplatni, tako da će i Međunarodni folklorni festival ove godine ulaz će biti besplatan i verujem da će Omladinski stadion biti prepun. Mala scena opravdala je svoje postojanje, istakli su danas predstavnici lokalne samouprave. Stvorene su uštede kojima se finansira dodatno ulaganje u kulturna dešavanja i zato su svi programi na Pirotskom letu 2023 besplatni. U galeriji Čedomir Krstić od sinoće nova postavka, otvorena je izložba akvarela Dragana Mančića. Od gradskih ulica u Pirotu preko predela sela i stare planine do prizora sa Ohridskog jezera. To su pejzaži na akvarelima Dragana Mančića. Sama tehnika je zahtevnija gde trebate strpljenje, oprez, da pratite vlagu samog papira i kad ćete da pustite boju jer sve može da bude uzaludno. Ja vam zato kažem da mora da imate koncepciju i viziju kompletnu jer nema šanse da ne popravljate. Ono što dominira na prvi pogled jesu pejzaži. Jesu. To je moja omiljena tema. Ja sam visočini zaljubljenik pre svega u prirodu, u selo. Među više od 50 slika na ovoj izložbi su i one sa motivima mrtve prirode, najviše je pejzaža, ali su u postavci i portreti Mančićevih unuka, kao i prvi akvarel sa Durmitora koji je naslikao 1997. godine. Ovo je Mančićeva 12. samostalna izložba, ali prva samostalna postavka akvarela. Kad pustite vodu i onda posmatraš ovako njen odblesak, do kom je stepenu se osušio papir. I onda kad bosnete sada je to iščekivanje, šta će sad, dokle će da se razlije, koliko, da će da pređe tamo gde niste planirali, pa onda bosnete drugu boju, pa da onda znate koje će nijanse ispasti ako bosnete dve boje, šta će tim, kad se slože te dve boje, šta će ispasti. Tako da taj izazov i ta čarolija tog trenutka je neverovatno. Iako mu akvarel nije strana tehnika, o čemu govori podatak da su na izložbi dela koja je stvarao poslednje tri decenije, akvarelu se posebno posvetio poslednjih godina. Sve deluje nenametljivo, prirodno i estetski. Scenografsko rešenje kompozicije, odnosa prostora i objekata, ukazuje na bogatstvo neoimpresionističke stvarnosti kojom slika je ovčinjen. Slika suvereno kroti vreme, boju i vodu, a belina papira postaje njegovo iskreno unutrašnje ogledalo, nešto poput oka duše. Na otvaranju izložbe svoje pesme o selima Danas, ali i Vrelu i Visočici recitovao je Vladica Mančića, nastupio je i frulaš Dušan Antić. Izložba Mančićevih akvarela biće u galeriji do 5. avgusta. U 71. godini preminula je profesorka muzičke kulture Zorica Milošević. Iz Pirotske gimnazije saopštavaju da je bila vrsni muzički pedagog, da je ulivala snagu učenicima, kolegama, članovima gimnazijskog hora, da je širila pozitivnu energiju. Njenu ličnost karakterisali su akademska spremnost, profesorska emancipacija i muzički nežna divljina duha, kaže se između ostalog u saopštenju Pirotske gimnazije. Datum i mesto sahrane biće naknadno saopšteni. Brojni programi tokom leta u Pirotu, ali i okolnim selima, još večeras u 19.30 na maloj sceni cirkuske radionice za najmlađe namenjene su deci uzrasta od 7 do 12 godina. U Domu kulture u selu Dojkinci večeras veče stare planine, tokom kojeg će biti predstavljeno stvaralaštvo Vladimira Manića, učestvovaće i čuvari tradicije iz ovog kraja. Predstojećeg vikenda u selu Pakleštica, likovna kolonija. Ovo su bile posljednje informacije u ovom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.